Ali ako postoji veliko interesovanje medija za tom osobom, ti kao PR si spona, daš nešto medijima, ne smeš medije da ostaviš gladne, ali ako su mediji gladni, onda ne tebe, nego to kog predstavljaš, njega će pojesti. Znači, ima tu i momenta komercijalizacije među novinarima, jer ono sa početka, onaj kao žar, kao sad ću da pokidam, i posle ta frka kao fali mi naslov, pa kao ajde ovo, ili... Znači, ima toga. Ima, kao i svakom poslu, ne znam, tebe ispalim u nas dvoje, zvaćaš neko ko ti je blizak, ej, slušaj, gorim, za sad vremen imam i neće dođi. Kaperam, da. To je ta vrsta saradnje u tom smislu. A sad ovo što kažeš samo za, kao, ide tekst, znači ti postavljaš pitanje, dobijaš odgovor i donosiš tekst u redakciju i onda dolazi urednik i menja taj tekst i kontekst, u stvari kontekst, da bi... Izvlači naslov iz konteksta, to. Čovječe, mislim, evo, ja od 13. godine sam intervjuisan, znači, ja ne znam, evo, pitao sam se ono i baš i pre nedelju dana, rekao, da li ću jedan intervju u životu dati i da to izađe tako kako jeste. A znaš šta, to je onda možda do tebe. Do tvojih nekreativnih odgovora i onda, znaš, čitaš ovako intervju i kaže, brato, ništa nije dao za nas u stranu, ajde da nije tačno. Gde može da... Nije tačno, nego, ne, nije tačno. Izvini, branim svoj esnaf, šta da radim? Ide priča i onda se izvuče neko parčence, razumeš, i koje se stavi iznad celog. Jako je bitan tok priče, jako je bitan tok odgovora, znači, znaš, kako si ti došao do te rečenice? Ali to sad ti čuveni clickbaitovi. On tebi u tekstu ništa nije izmenio, ali je izvukao iz konteksta da bi neko kliknuo na to i da bi se povećala čitanost. Pa da, onda sve to gubi smisao. Onda, znači, ni ta ličnost, ni taj urednik, ni taj novinar, onda niko nije ništa, nego je klink i lova na kraju i onda... Znaš, nekako gubi se fazom umetnosti. Pa sve se ugleda u smislu korist. Mislim, izvini, ja to pričam paralelno kao i sa muzikom, znači, postoje ljudi koji... Jasno, ti to gledaš korist, ti daješ intervju, na primjer, zato što u nekom delu hoćeš da ispromovišeš album, pesmu, duks, nešto što ti radiš. Znaš da intervju na osnovu toga što izašla tvoja pesma ne može da bude, jer to je ono davno prošlo vreme. Pre 15 godina su povod za intervjue bili i CD-ovi, novi album i pesmi. Zavisi od čemu peva pesmu. Pa, ali svakako povod za intervju ne može. Može da bude Vez Džus isprozivao, na primer, nešto. To je priča samo za sebe, ali intervju veći prostor... Dobro, Beogradski sindikat je skoro svaku pesmu kad izbaci, to je neka tema u novinama. Pa, pre bi se reklo možda politička, ali... Pa, politička, ne politička, opet i u novinama, to ću kažem. Pa nije, zato što ne kupuju svi novine zarad istih rubrika. Ja kupujem novine sve od svojih kolega, da vidim čime se oni bave kad je konkretno moja rubrika u pitanju, a informativno, na primjer, ja pročitam Politiku zato što mi interesuje, sport nikad nigde ne čitam zato što me ne zanima. A Hronika? Ne, imao sam je dosta urgentno centru, tako da ništa novo neću ni čuti ni videti.